To kopa, to mi radi. I pozdrav svima ljudi, sam Adexan TV, posle jebenih 30 dana, znači, objasnit ću vam što nisam rekordu, to je zato što imam boginje, jupi, samo koji Srbije će to znati šta je, tako da, sad ćemo se mi PvP-a i naravno, I'll boy for hit I'm recording. Bam. Sad možemo krenut, tako da pozdrav za sve koji pozdravljaju, neću čitat chat, tako da moramo. Uglavnom sad moramo repairat ove armore, pozdrav za FDDGF, kako već, sad ćemo pročitati pravilnik, samo mi da repairamo sve ovo kak spada. I ovako se navući. Da vidim šta hoće ovaj. Ajde, pevaj. Opet ovaj meni dajenčki. Mi tu se odmah zahvalit srćom. Pozdrav za Savki, a? To Savki, to mi radi. Šajim se. Ha, lol. Nozako taksija. Taksi, vozi nas taksi. Provoze nas taksi. Test taksi. Samo da pročitamo pravilnik. FDDGF. GH. Pozdrav za njega, Urket. Pozdrav za Rusiju, pozdrav za Urket, a pozdrav za FDDGF. To je jedna tista osoba, tako da... Ruso! Jebem ti Sombor. Saš ti vidjeti, jebem ti lebać. Znate ti kurac, šajim se. Idemo mi se popat. I like amigo. I like to aski. Poza lol, šta sam ja rekao lol. I moj kill, lol. I sad ću ja biti killovan, lol. Sad ćemo ja biti killovan, lol. Ne, me nećeš kokrat uzeti, jebe. DPT. Međuvam, nema od tebe ništa. Nema od tebe. Nema ni od tebe. Ne možeš ti na Dixena. Sine, evo ga moj brat. Vidiš kaki je čelav gej. Šajim se. Lol. Daj mi da roknem ovog. Vingovita. Ima tamo nekog 100% sam vidio, 100%. Sad ćemo mi se šunjamo. Sad ćemo se mi šunjamo. Hop. Sad ćemo mi da dođemo da se prišunjamo, ne sme nas biti. Ej, kurac, video nas. Sad ćemo mi ga ovo. Yes! Kurac. Fail. Brate, lašeće. Sine, bitno je da su tu moje braća. Ovi šta ne trpa. Pozdrav za mog taksistu što me prevozi svaki dan i tak. Evo ovaj gej. Šajim se. Evo ga moj bro. Shadow the Fighter. Shadow Fighter. Tier. Šta si ti tijero, sine mali ko veliki. Yo, I'm your biggest fan, yes, I will. I'm kidding. U taksi sad ja tebe vozim, čovječe, ja nisi mi naplatio. Pija, bože. Anti-sumpor, ti iš mene ubit. Ja, više ni perli. Taksi, ubi ga, taksi, taksi, koknuli smo ga, taksi.
I ništa ljudi, šta imam da vam pričam, kako se zove, naravno, nisam snimao videe, em što je vrućina, em što me mrzi, em što mi prosto PC, eto, dobro sad radi kako treba, ali, kako se zove, prosto jednostavno, kako se to zove, imao sam te boginje, koje iz Srbije znači šta su boginje, morao sam da ležim 21 dan i moram da mirujem još 21 dan, tako da, izvinite ako se nešto slabije čuje, nešto krči, to je zato što nisam podešavao ništa, samo sam uključio snimanje i eto. Tako da, i ako se pitate što imam ovdje i ovdje taj armor stand i tako to i neki duple efekti tu i tu, to je zato što, na primjer, mene jebe ovaj zig mod, pa imam 100 mod u ovom sranju, ne znam ni ja šta, tako da ono, i eto, imao sam, to jest imam još boginje, nisu još skroz prošle, jebem ih u dupe i jeb. Ali ovaj mene pokušava snajpati, tiš mene neš snajpati. I to je to ljudi, što sam htio otprilike da vam kažem, šta sam pevao, igrao sam nešto malo, kao nekih 2 minuta, pa nešto klip. Možda kao nešto, kao neki čepovi, ne znam, nije ala šećera. Tako da, ne znam šta da vam kažem, ala šećera. I moramo da koknemo po Batinu, moramo da koknemo Toyota, u Ćurku moramo da koknemo. Coknut ćemo i ovo. I ovog Ćurana ovdje moramo da coknemo. Pa, on je crko. I sad ću ja da crknem vjerovatno, neću. Tako da, on mene ne mere niš. Znači, ne mere mi niš. I pokušat ću ako preživim za kraj, barem da vam otvorim neki crate, bog teto, da se vidi šta ćemo dobiti. Pozdrav za Asavkija. Ok, Asavkija. Pozdrav za njega. Pozdrav za FTTH. Pozdrav za Kopu, Zokir. Kog sam silova. Ste za mene htio uzet, trebao sam da... Dođe, Asaki. Hvala, Asaki. Evo nas, sad ćemo mi izabrat neki crate. Nećemo normalno, ćemo otvoriti rare. I šta ćemo dobiti? Bam. Šta sam dobio? Može. On mi ne treba. A speed, ajde i može posluži speed. To se ne mogu žaliti. Šta imamo ovdje? Ovdje imam neki armor, ali... Čekaj, ja mogu ja da... Neću običan. Ovdje imam real biscuit. Imam bočice. Kak se zove... Eto, otvorit ćemo još jedan, tako da... Poželite sreću, ono pišite u komentarima što dobijem. Ajmo, poželite sreću što dobro. Ajde. Jebem ti mater, joj. To je to što se tiče ove epizode. Ako ste uživali, bacite like, share i subscribe. Zapratite me na Instagramu, imate ga u deskripciji, Daki_997. Tako da, uživajte u narednim videima koji budu izlazivi. Kad budu izlazivi, nadam se da me razumete, što nisam, mislim samo Srbi će me razumu. To kao neka bolest, ali mora da se leži kad imate te boginje. To se samo jedno, ajde, dobro, može se dobije više puta, ali uglavnom to treba se preleži dok ste mali i to. Možda to ima i drugim zemljama, ne znam kako se zove, verovatno ima, ne znam kako se zove na hrvatskom i tako nekim, ali na srpskom su boginje. I to je to što se tiče videa, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pišite komentar šta god želite, pitate. I to je to. Jednostavno, znači, bacaj se na outro i subscribe na kanal. Idemo do 700 suba, jebem vas, ko kiflu vas jebem, ajde sad.